Pesme za naše mame. Zahvalnost majci. Za tvoje besane noći koje si od mene krila, za brige i suze tvoje, hvala ti, majko mila. Za nestašluke moje koje sam često činio, molim te, majko, oprosti, jer sam još malen bio. Za sve poljupce tvoje koje si meni dala, za nežnu i toplu ljubav, hvala ti, majko, hvala. Mira Alečković. Džemper. Majka nikad ne odmara, za najmlađe svoje dete stari džemper majka para jedan novi da oplete. I dok jutra plava sviću, u džemperu novom biću, a na njemu šare ptice, šta će reći devojčice? Devojčice ko od šale novi džemper mnogo hvale, za sav umor, za sve muke, majci ljubim zlatne ruke. Saša Trajković. Dar za majku. Uhvatit ću zračak sunca što mi rodno selo zlati, odneću ga vrednoj tkalji, pojas će mi i zatkati, i kad dođe praznik mama, majci ću ga darovati. Jovan Jovanović Zmaj. Mamino srce. U srcu moje mame i moje srce kuca, kad njeno kucne tak, moje se čuje tik. Njeno je oko toplo ko oko žutog sunca i u tom toplom oku stanuje i moj lik. Dragan Lukić. Majka se voli. Dugme služi ka putu, asfalt služi na putu, drug da se druži, sunce da kruži, sve nečemu služi. Čamac da se rekom plovi, mamac da se riba lovi, pesma da se lepo peva, munja da kroz oblak seva, molba da se nešto moli, a majka je da se voli. Ljubivoj Ršumović. Mame. Imate li nešto za mame? Imamo krilo, dlanj i rame. Kada su mame tužne i same, dobri su krilo, dlanj i rame. A kad nešto boli mame, neka nam stave glavu u krilo, na dlanj ili na rame. Dušan Radović. Zdravica majci. Najlepšu zdravicu tebi ću da sročim. Želim da tvoja reč i tvoje oči sretnu i isprate još mnogo selica i da ti pusti roj belih pčelica, kuća oko koje igra kolo plota. Tvoj glas je česma u bašti mog života. Sve na svetu rodila je majka. Odakle nam oči? Rodila ih majka. Odakle nam uši? Rodila ih majka. Odakle nam ruke? Rodila ih majka. Sve na svetu rodila je majka. Leti pesma oko sveta, lepa, lepša nego bajka. Nema deteta ni cveta, nema dok ne rodi majka. U svom životu ja sam srela mnoge dobre žene, ali je samo jedna majka htela da rodi baš mene. Dobra mama, lepa mama, samo jedna naša mama. Blago nama, blago vama, blago svima sa mamama. Dušan Radović. Majka. Od toliko lepih, najlepših reči da se ispriča 101 bajka. Nijedna nije toliko lepa, toliko nežna kao reč majka. Njene me ruke najlepše grle i brižne nadamnom uvek strepe,
zovnem li samo meni hrle mamine ruke, meke i lepe. Mamine ruke kosu mi spliću, njena me ljubav na put sprema, kada porastem kao mama biću, niko kao ona lepe ruke nema. Mamine oči me uvek prate, te oči dobre nadamnom bdiju. Kad odu, jedva čekam da se vrate, one za mene uvek osmeh kriju. Kao u bajci koja se voli, smeh se detinjstva meko zasrebri, kad mene boli i nju zaboli, i zato hvala, majko, tebi. Zato od toliko najlepših reči da se ispriča 101 bajka. Jedna je od svih za mene lepša. Jedna je od njih samo reč majka. Mira Alečković. Oči moje majke. Na jezera dva iz bajke liče oči moje majke. Naokolo stabla vita, a sred vode mirne sjajne, dva otoka ko dve tajne. Što ne mogu jednom samo da poteram čun onamo? Kakva ptica šaropera peva tamo kraj jezera? Da li ribice zlatne rone na dnu tihe vode one? Na jezera dva iz bajke liče oči moje majke. Japanska uspavanka. Kad mati peva, tada sve bude kod veza ili lepeza ili breza. Ti možeš na put do Kineza ili na čaj kod nekog kneza. Svaki tad dečak ima čelo ko jarko sunce kada sine, a svaki grad i svako selo imaju svoj čun za daljine. I nema nigde dece same, moja je majka i tvoja mati. Samo na jedno njeno rame mogu sve glave dečje stati. Mati tad vodi u levoj ruci svu izgubljenu decu u luci, a desna, ako su dečaci bosi, služi da ih miluje po kosi. Od njenog šala, ako sneg veje, eto skrovite tople streje, a u džepu od kecelje rukavice pletu prelje. U punđi njenoj dve zlatne igle. Gde one sad nisu stigle? Ako čarapa, tanka kod travka, eto naglavka. I ja sam jedno veče celo slušao kako peva mati. I osmehnuh se u odelo, bilo je meko, bilo je belo. Branko V. Radičević. Mati. Nek je hvala onoj dobroj ženi što je život poklonila baš meni. Onoj ženi što jedne nedelje nemoguće ispunim želje. Ispuni ih smesta nesebično, moje srce pokloni mi lično. Nek je hvala onoj dobroj ženi što je dala ovo srce meni. Ono srce s kojim se ponosim i u kome stalno i nju nosim. Božidar Timotijević.